Robimy się. Prosimy o. Elsa! Jestem kraliczy. Opytia. Przedstawiam ci princa Hansa od Jużnych Ostrwa. Veličanstvo. Dali mu vaš blagoslov za venčanje. Venčanje? Izvini, zbunjena sam. Pa ni mi sami još uvijek ne znamo sve detalje. Treba samo da isplaniramo svečanost. Naravno, imaćemo supu, pečenje i sladole da sad... Čekaj, živit ćemo ovdje? Ovdje? Pa naravno. Ana. O, pa pozvaćemo tvojih 12 braće da žive sa nama. Ne. Ovako, uspori malo. Ničija braća neće živjeti ovdje i niko se neće venčati. Ček, šta? Hajde da popričamo, Ana. Nasamo. Ne, šta god imaš da kažeš, reci pred oboma. Dobro, ne možeš da se udaš za neznanca. Možeš ako je ljubav prava. Šta ti znaš o pravoj ljubavi? Više nego ti. Ti samo znaš da odbacuješ ljude. Tražili ste moj blagoslov i odgovor je ne. A sada... Izvinite me. Veličanstvo, ako smem da dodam... Ne, ne smete. I trebalo bi da odete. Zabava je gotova. Zatvori kapije. Razumem. Elsa, ne, čekaj! Vrati mi rukavicu. Elsa, molim te, ne mogu više da živim ovako. Onda idi. Šta sam ti toliko skrivila? Dosta, Ana. Ne, zašto? Zašto me odbacuješ? Zašto odbacuješ ceo svet? Čega se toliko plašiš? Rekla sam dosta! Vračbina! Znao sam da ovdje ima nečeg sumnjivog. Elsa? Kraljice Elsa. Prelepa kraljice. Veličanstvo, da li ste dobro? Henry, držite! Molim vas, ne prilazite mi! Ne prilazite mi! Monstrum! Monstrum! Fjord.